Pozdrav, veliki pozdrav ljudi, danas ćemo da snimamo samp. Posle dugo vremena, šalim se, zadnji klip mi je bio samp. I bukvalno sam odlučio da nastavim da snimam. Zašto uvek kažem mojim tonom nastavim? Znači nastavim da snimam. Ovo je fucking brat. Duel 3. Ah, 2. Oh. Šta ovo izmenjali su dobro? Šta ih se teleportovalo, braćala? Ja nemam reči. Please. Mrtav sam. Inače na drugom sam akauntu. To sam... Čekaj, uzet ćemo ovoga. E sad. Čekaj, mogu sam ovako. Evo ga da... Ja ne znam da li vi mene lepo čujete od igre, ali smanit ću malo. Tak, toliko. Ovako. I zaradili smo 1000... koliko smo zaradili? $1000 smo zaradili. Tu je dobro. Znači, planiram da se registrujem na ovaj ACC, pa da mogu da sačuvam sve ove pare. Mada imam već svoj akaunt na... Pogledana žena sa bombom. Dobro. Naravno sa M-kom, pucam je M-ka najizgodnije oružje koje koristim u GTA San Andreasu. Inače, ako želite napišite mi u komentare, znači slobodno mi napišite u komentare da snimam GTA San Andreas prelaženje misija. Mislim, znam da to Čomla već snima i da možda kradem njegov serijal, ali ako vi to želite, ja ću da snimam. Nadam se da Čomla neće se ljuti, šalim se Čomla, ne znam ko sam ja, ne znam šta sam ja čoveče, sam ja dete da sam punoletnik. Ali inače ljudi, ako vas nekad zanimalo kako meni počne jutro, ajte tako, ako idem ujutru, popodne gledam neki pornić, tako to. Ako sam popodne onda ujutru obrnem neki pornić. Šalim se, ne gledam ja porno klipove, već je tamo. Nešto se ljudi mnogo za priču. Nešto se ljudi baš za priču u klipu, ne znam, nekako sam sada opušten. A prije sam ono bio u silu... Ali isto sam veoma opušten, mislim. Znam da... I imamo bombe! Morao sam ovo da uradim, jako je bilo za džabe. Joj se... Šta sam ja tada kažem majke? What the fuck, ovo te ko baca bombe? I ljudi izvinite što psujem, ali šta radim, prešlo mi u naviku, mislim. Jako mali sam s ovo, brate, nenormalno, mislim. Kad se iznerviram malo i isto nastrada malo i tastatura. Šta se radi, bio sam tako dete. Jebem ti led. Zašto tu poklala ono bomba pored mene? Zašto pucaju bombe oko mene? Šta je ovo? Tu postoje 2 duela 2. The fuck? Ladno, braćala. Vidi. Ja ovo nisam ni primetio da ima. Čekaj, idem gore. Znači ljudi, ja sam malo se zezam o sampu. Ovo sam uzeo da snimam, znači na free modu čisto iz zezanja. Izvinite što vam nisam ostavio IP servera u deskripciji, ali potrudit ću se da vam ostavim valjda. Mislim, znam da hoću da vam ostavim. Izvinite što dugo nije bilo klipova, ali stvarno nešto morao sam da popravim ocenu, jer
sam zajebao ocjenu, dobio sam kec iz matematike. Logično, da ću ja da dobijem 1. Jebeno mi je bilo prvo sve jedno što sam dobio 1, a posle se već usrar, ako mi saznaju tecke, najebu sam ga i ja i internet. Tako da, morao sam da popravim, ali njima nisam rekao, tako da. Šta da radim? Idemo još jednu rundu, onako, čisto izjezanja. Nemojte samo da mi pišete po komentari da sam noob, znam da sam noob, mislim. Toga sam svesna, nego samo uzem ovako, vežbam se malo. Jebem ti! Jer to lik radice bug. Da, lik radice bug. Čakaj, ljudi, ja ću da završim epizodu. Ako se svila, lajkujte, šerujte, znači bilo šta. Samo da dobijemo subscribere, ljudi. Ajde, ako možemo, ljudi. 30 subscribera. Ja mislim da možemo. Ali, to tek ćemo da vidimo. Editovat ću i... Šta nam se neću da editujem? Jer ne mogu da nađem program za editovanje. Ako neko zna, neka mi pošalje u komentare. Ja neću da se ljutim, znači... Ne bih se ljutio da bude više od jednog komentara, mislim. Ajde da probamo. Ajde probamo da pređemo 3 ili 4 lajkova. Mislim da možemo. Ali samo mislim. Šerovat ću ovaj klip. I eto tako. Tako da ljudi. Goodbye.